tom trenutku shvatiš koliko nemaš prijatelja. Jel da? Svi oni koji su te tapšali dok si igrao u Barsi, dok si igrao ovamo, namo, nestanu jako brzo. To je jedan deo isto života i karijera gdje ti shvatiš ko je uz tebe, ko nije uz tebe, ali uvek je uz tebe porodica i to je ono što je ključ svega.